Jabo, jesi ti gledao intervju jednog gospodina na internetu? Kojeg? Uvez izjave. Uvez ovog komentara što ovaj napisao. Neću sad ništa da imenujem, samo pročitaj komentar. Jesi gledao te? Niksa ovo. A? Ja sam gledao. Jutro smo se na Facebooku. Šo? Obrušio se svojim izjavama. Tebe, on je tebe izjebao. Mene? On je tebe izjebao, znači on je sa svojim izjavama tvoje kak izjave. Kakve veze ja imam? Ma ne, ne, kako on to objasnio? On je tebe, znači nadjebao. Ne razumijem. Ne razumijem. Kakve veze ja imam sa tim? Ama ja kažem ko najjebo, nadjebo, izjebo, on je od šutačku zvijezde sa onim izjavama. To hoću reći. Šta hoćeš reći? Dobro, objasnio. Ja, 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 ja. Aha, ja mislim o mene nešto spominju. Ne, to, joj, de. Neko nisam to niđe čuo. Joj, de. Ide, diš trek. Ma de, joj, šta ćeš, šta ja znam, bo jebe mi se ba. I najiskreno, šta bi ja imao mišljenje o tom? Jebe. Nek pričaš šta hoćeš, šta mene boli kurat. Brate, ja sam se ispio, ja sam se ispio i sam se, kažem, pocrvenio sam. Koliko to traje? Neki 20 minuta, moraš od pola krenuti, od pola najdaka prema kraju.